Ovdje imam 2 kg opranih breskvi i prvo što ću raditi, prepolovit ću je i izvaditi košticu. I sada ću iseći breskvu na manje komadiće. I tako ću iseći sve breskve. I kada birate breskve, birajte ovako tvrđe plodove, nemojte uzimati prezrele breskve. I sada ću iseckati i ovu breskvicu. I ovako iseckane breskve sipat ću u čiste tegle. Napunila sam tegle i sada će mi trebati sok od jednog limuna. I u svaku teglu ću sipati po 1 supenu kašiku limunovog soka. I dodat ću po 1 supenu kašiku šećera. I na kraju ću napuniti tegle sa vodom. I na kraju tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. I sad ćemo pripremiti za pasterizaciju. Treba mi jedna šerpa, na dno ću staviti krpu i unutra ću poređati tegla. Sipat ću i vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa kuvat ću 20 minuta. I pasterizacija je gotova i sada ću izvaditi tegle. I tegle sada ostavite da se postepeno ohlade i onda ih nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Danas ćemo konzervirati jagode bez šećera. Prvo što ću raditi, opraću jagode i očistiti od peteljki. Peteljke nemojte bacati, sačuvajte ih i osušite. Od njih možete napraviti čaj, odličan je protiv dijabetesa. Oprane jagode preliću sa vodom i ostaviti da ostoje u vodi 20 minuta. Dok jagode stoje u vodi, iscedit ću sok od jednog limuna. Nakon 20 minuta prosuću vodu. Pripremila sam čiste i oprane tegle i sada ću ih napuniti sa jagodama. U svaku teglu dodajem po kašiku limunovog soka. Limunov sok štitit će sadržaj tegle od botulizma. U kiseloj sredini ne razvija se botulizam. Teglu ću napuniti sa vodom.
Prebrisat ću vrh tegle. I zatvorit ću sa čistim i novim poklopcima. Potrebna mi je šerpa, na dno šerpe stavljam krpu i unutra ređam tegle. I u šerpu sipam vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada voda proključa pasterizovat ću 30 minuta. Nakon 30 minuta poklopit ću šerpu i ostavit ću tegle da se postepeno ohlade. Kada se tegle ohlade, nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Ako vam se dopada ovaj moj recept, vi mi ostavite srce u komentaru i like. Hvala vam, dragi prijatelji! Kupila sam trešnje, a kada kupujete trešnje, vodite računa da kupujete zdrave i neoštećene plodove. A sada idemo da ih operemo i očistimo od peteljki. Trešnje sam oprala, a ovde sam pripremila tegle koje sam prethodno sterilisala u rerni na 100 stepeni 30 minuta. I sada punimo tegle sa trešnjama. Napunila sam jednu teglu i tako ću napuniti i drugu. Napunila sam tegle sa trešnjama i sada će mi trebati proključala voda. Voda je proključala i sipat ću je u tegle. Kada nalivate vodu, treba da prekrije trešnje i sada ću staviti poklopce i ostaviti ovako da odstoje 10 minuta. Tegle su odstojale 15 minuta, skinut ću poklopce, stavit ću ovaj poklopac sa rupicama da mogu lakše da iscedim vodu, zavrnut ću na teglu i sipati u šerpu. Tako ću odraditi i drugu teglu. Zatim ću dodati jednu kašiku limuntusa. Šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet, promešat ću i sačekati da voda proključa. Voda je proključala i sklanjam je sa šporeta. I sada ćemo napuniti tegle. I tegle ću zatvoriti sa čistim i novim poklopcima. I ovako pripremljene tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!